Ajde bre, ćero, ulazi, čekate čovek sat vremena. Ja sam poštena žena, ja se ne viđam sa drugim muškarcima. Dam ti 150 evra, uđi unutra, samo upoznaj čoveka, pa ako ti se ne sviđa ti izađi. Dobro, aj kad ste zapeli. Smej se čoveku, ali da ti se ne vide zubi. Dobro večer. O, dobroveče, izvolite, sedite. Sela se. Dobro večer, izgubljena nado, šta će pijete? Daćete nam najbolje crno vino koje imate. Za ovakvu lepu i dobru dušu, samo najskuplje i najbolje. Sestro vodi ovo kući odmah. Odmah dođe. Samo da ti kažem, ja sam poštena žena, ne pijem, ne vatam se sa muškarcima i imam veš u mašini, mora da stavim da se suši. Ja ipak mislim da si ti jedna napaćena, dobra duša. Muškarci su te povređivali i zato ih se plašiš. Jeste, ja mislim da su muškarci stoke neopevane. A vidiš, mene je Bog poslao na ovaj svet kako bih tebe ubedio u suprotno. Komšinice, vidiš nešto što radi? Lele, ova počela da pije. Najbali si. Nego, reci mi nešto više o sebi. Ćemo kod mene u Mečku.